Gospodine Viteću, dobar dan. Dobar dan. Vi ja se često čujemo, viđamo i moram da kažem da u svim situacijama do sada u kojima sam se nalazio, a u kojima sam bio ugrožen, u kojima sam bio napadnut, ja sam zvao vas. Sjećate se još u Radio Pirotu, neki problema i tako dalje. Ja sam danas došao kod vas po pravdu. Pravda je širok pojam. Pravda dotiče sve životne relacije. Pravda je relativno utoliko što je teško stići do nje, ali se treba boriti. U ovom slučaju ja kod vas dolazim ne kao privatno lice Neša Paunović, Paunov sin, kod vas Srđana Mitića, Soletovog sina. Ja kod vas dolazim kao Nenad Paunović, direktor, vlasnik jedne firme koja se sticam okolnosti bavi informisanjem. Dolazim da u razgovoru sa vama pokušam da mi pomognete da pronađemo pravdu. Danas prepodne moje dete odrastao pored mene kao učesnik u omlinskoj školi u Radio Pirotu, a danas vrstan advokat Jovica Todorović, vaš prijatelj, vaš saradnik, međusobno je poštovanje veliko. Vi ste čovjek koji vodi ove predmete, ali s obzirom da imate mnogo posla, vi i Jovica Todorović ste preuzeli da branite Nenada Paunovića, novinara, od napada. Da li braneći mene branite istinu i pravdu, gospodine Mitiću? Mislim da je ročište u toku i da sam ja prvi put pred sudom na ovakav način. U svakom slučaju, vaš poziv novinara i vaše medijske kuće je jako značajan za svako društvo. Upravo da bi se došlo do neke pravde. Ja lično smatram da svaki vid tužbe, bilo kakvog pritiska na jednog novinara, je apsolutno nedopustiv. Jer na taj način svakog novinara ograničava u njegovom radu. O tome čak postoji i praksa suda u Strasburu. Novinari u svom radu, ukoliko strepe da mogu da budu tuženi, da mogu da budu proganjeni ili bilo šta drugo, oni imaju problem u svom radu što generalno ne valja za jedno društvo. Ako smo pre neki dan imali intervju gospodina Bilčeka, koji je završio svoj intervju u vezi budućih nekih izbora, da je potrebno da medijska scena i da novinari budu zaštićeni u zemlji i da mogu objektivno da pišu jedna od glavnih stvari za pristup Srbije Evropskoj uniji, to mnogo govori. Novinar, znači, u svom radu, kada govori o nekim pojavama u društvu, pre svega nepisano je pravilo da ne sme da iznese svoje izvore. Sa druge strane, novinarska profesija je takva da čovek koji govori ima slobodu da na neki način da svoje viđenje nekog problema u društvu. U svakom slučaju, mislim da je tužno i ružno kada bilo koji novinar završi, znači, u nekom sudskom postupku. Ja sam, da ironija bude već, u ovom predmetu koji branite vi i Jovica Todorović, tužan od svojih kolega. Aleksandar Ćirić, vlasnik Pirotskih vesti, Zoran Panić, novinar, urednik u televiziji Pirot, i Vitomir Ćirić, dopisnik Novosti, inače otac, slučajno ili namerno, Aleksandra Ćirića. Moj utisak, pre nego vam postavim pitanje, je da sam ja, neću kažem žrtva, prejaka reč, ali meta napada jedne, upotrebit ću izraz, organizovane ekipe ljudi koja nastoji da minimizira moj rad, da na neki način narodu kaže da ja ne radim časno
I zbog toga su, zbog jednog ozbiljnog teksta u kojem sam rekao dokle bre više da će on duša, ticalo se onih doktorki ginekološkinja koje su oni već osudili, a kasnije, pošto ne znaju šta je prezumpcija nevinosti, to će im objasniti vi, kasnije sve to izašlo drugačije. Ja sam komentarisao i njihovo učešće u još nekim medijima gde su, kako ja to kažem, copy-paste ili pod Indigo slali informacije i tako dalje i tako dalje. Gledajte, vi znate ceo predmet. Znam. Znači, prvo da se razumemo, oni su iskoristili svoju zakonsku mogućnost i podneli su tužba za uvredu. Tužbe da za iznošenje nekih činjenica koji smatraju da se povređuje njihova čast, ugled i prava ličnosti. To je postupak koji je u toku. Čim znači postoji mogućnost da to urade, znači oni su to uradili zakonski. Ja opet kažem, lično smatram da takvi postupci i takve stvari, pogotovo između kolega, ne treba da se uopšte vode. Da li su oni organizovani, nisu, ja to ne mogu da znam. Naš odgovor kolege Jovice i moje, da se ovde radi o novinarskoj slobodi, konkretno u vašem tekstu, i da ste vi svojim rečima u tom tekstu želeli da ukažete na neke pojave, konkretno se ovde radi u vezi novinarskog rada i medijskog rada na teritoriji grada Pirota. Da li je to uvredljivo, da li je to nekog povredilo ili nije, na kraju krajeva to će reći sud. Ali lično smatram da takve tužbe predstavljaju ipak svojevrstan pritisak, jer pre svega imaju za reperkusiju, znači, naknadu štete koja je istaknuta, a svi znamo kakva je sada ekonomska situacija i na posredan način praktično ugrožavaju funkcionisanje vas lično i vaše medijske kuće. Kako je postupak u toku, vidjet ćemo kako će Viši sud u Beogradu reagovati na to, ali u svakom slučaju mislim da do toga nije trebalo da dođe. Drugi moj pokušaj da stignem do pravde, i tu ste bili uključeni, i tu smo stigli do cilja, I tu smo izašli na zeleno, da tako kažem, ali je stvar kasnije išla drugim tokom. Radi se o našem zahtevu koji ste vi uputili povereniku za dostupnost informacija od javnog značaja da radnički pokaže ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa Čukaričkim. Radi se o prelasku Dimitrija Kamenovića u ovaj klub. Mi smo u pravnom smislu, znači, došli do cilja. Doneto je rešenje poverenika gde je naloženo fudbalskom klubu Radnički da taj ugovor dostavi u integralnom obliku. Oni su dostavili uz neke delove ugovora koji su zacrnjeni, koji ne mogu da se pročitaju. Oni su u toku postupka isticali da to ne mogu da urade zato što se radi o poslovnoj tajni, da to zahteva fudbalski klub Čukarički i tako dalje. Poverenik je sve to imao u vidu i s obzirom da je Radnički klub koji se finansira maltene 100% iz budžeta, naloženo im je da to urade. Oni to nisu uradili. Problem je države što praktično iz obrazloženja dopisa koje smo dobili od poverenika, on nema mehanizam da praktično to rešenje izvrši, da izrekne novčanu kaznu, nego to treba da uradi vlada Srbije. To se do sada nikada nije desilo. Oni su dostavili, sećate se, rešenje u kojem su precrtali ono što je suština bila. Ne, ugovor su dostavili. Pardon, ugovor, da. Jeste. Da. Oni su određene stavke ugovora zacrnili. Nisu precrtali, bukvalno su crnim. Zacrnili. Masno, ne može da se vidi šta piše. Reagovao je poverenik na to? Da. Ja, oni su dostavili povereniku dopis da su oni dostavili ugovor, ali da su neke zatamljene članovi iz razloga poslovne tajne, odnosa sa Čukaričkim i tako dalje, što je poverenik odbacio.
I rekao sam zašto. Sljedeći detalj koji se dogodio, ja sam imao razgovor sa jednim funkcionerom Fudbalskog saveza Srbije, poznatim čovjekom, koji se također... Da, videli ste. Preporučio vama, meni, vama kao mom advokatu, da se obratimo Ani Brnabić i Aleksandru Vučiću. Pa, da vam kažem, suštinski, to rešenje treba da izvrši vlada. Znači, nije personifikovano da to treba da izvrši predsednik Republike ili predsednik Vlade. Dobro, figurativno sam rekao. Da, znači, to piše i u dopisu poverenika, da mi trebamo da se obratimo vladi koja treba da vidi šta će i kako će to rešenje da izvrši, odnosno da izrekne neku kaznu i tako dalje. Ono što znam to je da vi pratite moj portal, ali ću ja zbog gledalaca da to kažem. Sljedeći udar na pravdu, na moju ličnost profesionalnu, dogodio se pre neki dan na konferenciji za novinare. Tada su Bratislav Ćirić, predsednik Fudbalskog kluba Radnički, gospodin Aleksandar Ćirić, šef kabineta gradonačelnika, inače predsednik Fudbalskog kluba koji je potpisao taj inkriminisani ugovor, i administrativac, prejaka je reći generalni sekretar, čije ime ne želim da pominjem, su me direktno napali. Čak je Aleksandar Ćirić rekao da ja radim, da proizvodim pod navodnicama, kako je rekao... Afere? Ne. Tabloidni portal, ako se ne varam. Čak je rekao da ja proizvodim, da objavljujemo tabloidni portal, što je za mene strahovita uvreda. Zavolit ću vas za komentar, videli ste i to. Prvo, znači, to se radi o ličnom mišljenju Aleksandra Ćirića. Njegovo lično mišljenje, mislim da je neprimereno. Smatram da ljudi koji čitaju vaš portal mogu da najbolje steknu utisak o tome, da li je to tako ili nije tako. I na kraju krajeva, mislim da to nije način da se neko mediju na takav način... Utoliko prejaka je reč, jer je gospodin Aleksandar Ćirić član gradskog veća, da, visoki funkcioner, koga je narod navodno birao, šef kabineta gradonačelnika, tako da ako jedna takva ličnost tako nešto kaže, mislim da je to... Pa kad pogledate medijsku scenu u Srbiji, to nije osamljeni slučaj. Ako vam je za neku satisfakciju, najnezavisniji mediji u Srbiji su svakodnevno pod salvom takvih, da kažem, reči i od strane vrlo visokih funkcionera države. Znači, nije to usamljeni slučaj. Gospodin Aleksandar Ćirić, često mu pominjem ime, a ne bi trebalo, je izrekao dva podatka koja su potpuno relativna, a to je ta trajna kompenzacija i to je solidarnost. To su fiksirane stvari koje će pametni ljudi da obračunaju. Ali gospodin taj nije rekao ono što je glavno. On je otišao u Beograd da pregovara u korist jednog kluba koji je udruženje građana, u korist Piroćanaca iz čijih para se Radnički finansira, i ne znam kako se to kod vas u pravu zove, ali to je neka, ja je to tako zovem, umetnost pregovaranja ili domaćinsko pregovaranje u kojem on nije unao ono što je najvažnije, a to je procenti od sledećeg transfera Dimitrija Kamenovića u neki inostrani klub. U ovom slučaju radi se o Laciju i u ovom slučaju radi se o iznosu od oko 3 miliona evra. Prvo, jednu samo digresiju u vezi te konferencije za štampu, ja sam to slušao, objašnjeno je šta će dobiti Radnički prema normativima Fudbalskog saveza Srbije, međutim nije dato objašnjenje zašto nisu dali kompletan ugovor. Znači, to je zafalilo. Meni, koji sam se bio uključen u to, treba je neko da kaže, dobro, sve je okej, ali zašto
postoje neke stavke ugovora koje su zatrnjene. Ako je sve jasno? Ako je sve jasno. Znači, to je jedna kontradiktornost. To je jedna kontradiktornost. Druga stvar je što svako ko se nalazi na jednoj takvoj funkciji, kažemo u pravu bona fides, treba da postupa bona fides, u dobroj veri. Znači, da gleda da zaštiti na maksimalno interes strane koju on zastupa. Znači, Čukarički je kao privatan klub odigrao fudbalski rečeno izvanredno. Oni su procenili Diku Kamenovića da on može da stigne do Lacija, ili ne znam koga već, i oni su, što se tiče... Znali su šta kupuju. Tako je. Sad je drugo pitanje, da li je ova naša strana pre svega znala. Da li smo mi znali. Da li smo mi znali, da li smo trebali da znamo. I najgore je, ako smo znali, a nismo, znači, adekvatnu naknadu zahtevali. To je pitanje pre svega, to pitanje treba da razreši neko ko finansira taj klub. To je znači grad Pirot. Jer se taj klub finansira parama svih građana. To je 20 miliona, sada ste rekli 25 će biti miliona. U ovoj godini je 25. E sad zamislite da Radnički je dobio primjer, ne znam, par stotina hiljada evra. Na primjer. I tako dalje. Pa dobro, izvinite, koliko je 20% od 3 miliona? Pa mnogo je. Pa mnogo je. Stvarno mnogo. Zašto to nije urađeno, ja sad stvarno to ne mogu da znam. Da li, ako je pravda, gospodine Mitić, ja sam došao kod vas, da li je neko od financijera iz lokalne uprave naše, kao predstavnik građana, čije pare se troše u budžetu, mogao da pita, alo, gospodine predsjedniče, šta uradiste u Beogradu? Zašto nam ne pojača se budžet? Ja stvarno ne znam kako konkretno su tekli pregovori, ali ja mislim da predstavnik lokalne samouprave je u upravnom odboru i logično je bilo da se takvo pitanje postavi. Logično je bilo. I sad ću glavni argument da vam kažem, koji može povući dosta toga. Na sednici upravnog odbora, kada se razmatrao odlazak Dimitrija Kamenovića, tada je imao 15 godina, u Beograd, doneta je odluka i upisana u zapisnik, nadam se, da pregovarač, u ovom slučaju Aleksandar Ćirić, traži od Čukaričkog 20%. Ovo mi je potvrdio čovek koji je bio član upravnog odbora, koji je, s obzirom da to nije urađeno, izašao iz upravnog odbora. U ugovoru koji piše... 20% od čega? 20% od sledećeg transfera, bravo. Aha. Da, vi me pratite dobro. 20% od transfera Čukarička, od Dike Kamenovića, u ovom slučaju u Lazio. I samo ovo da vam kažem, on nije obavestio upravni odbor o načinu rada, samo je ispred novinara rekli su da je potpisan ugovor, a u ugovoru je napisano Radnički nema nikakva potraživanja u buduće od fudbalskog kluba Čajić. Da, to nije zacrnjeno, tako. Da, to nije. I to je omča koja je stavljena Radničkom. Pa sad, da li postoji takva odluka upravnog odbora, ona bi, verovatno, ima neki zapisnik. Ja imam zdravog svedoka. To je u redu, mislim, ja sada kažem kao dobro pravnik, da li je to tako ili nije tako, ja stvarno ne mogu da znam, ali... Ima neko ko može da utvrdi. Ima neko ko može da utvrdi i ko bi trebalo da utvrdi. Da li je to tako ili nije tako. Ako je postojala odluka upravnog odbora da se traži tih ugovor da se upiše 20% od nekog budućeg transfera, onda je stvarno skandalozno da to nije stavljeno u ugovor. Ali opet kažem, mi sada ipak ne možemo da kažemo da li je to tako ili nije tako. Očigledno je da ako se isplati ono što smo čuli da će da se isplati, niko ne spominje tih 20%. Hoćete da vam kažem koliko se dobiti Radnički? 539.000 dinara. Pa, otprilike su... 5.000 evra u odnosu na 3 miliona evra. Pročitao sam, da. To je prema pravilniku ovaj FSS. I nešto od UEFA. Tako je, za razvoj igrači. Solidarnost. Tako je. Sve sam to pročitao. Opet kažem, vi kao mediji ste pokrenuli jednu vrlo
intrigantnu i temu koja treba da interesuje sve, zašto sve, i oni koje vole sport i koji se možda ne bave sportom. Jer se radi o načinu trošenja budžetskih para. Znači, samo to je suština. Evo, time zaključujemo razgovor, time što ću vas pitati vaš zaključak svega. Pa, ako je, znači, postojao pre svega odluka upravnog odbora, da se traži 20% od budućeg transfera, znači da je neko razmišljao trezveno i svojom glavom. Znači, mi ne znamo da li će Kamenović stići dalje od Čukaričkog ili će otići u Lazio. Gotovo, potpisano ugovor. Znam, ali za svaki slučaj nije loše da stavimo 20%. Pa ako bude, bude, nikada ne veš. Dečko može da se povredi, možda nigde, ali da mi budemo sigurni, treba stavimo. To je jedno zdravorazumsko i, da kažem, bona fides razmišljenje. Ako to nije bilo, očigledno je da se radi o jednom propustu. Opet kažem, kako naši fudbalski klubovi funkcionišu, kako se bira uprava, to je sada mnogo jasno na ovom primjeru. Čukarički je privatan klub, on je angažovao ljude koji mogu da procene da će Dika Kamenović s 15 godina u 20 i nešto stići do Lacija. Da li je Radnički imao takve ljude koji to mogu da procene u tom trenutku i da li uopšte ima? Još jedan detalj da vam kažem koji ide u prilog vaše proceni. Prodajući brojne svoje futbolera, Čukarički je do sada prihodao, kažem, negde između 18 i 20 miliona. Tako je. Evra. Evra. Pa zato što on radi profesionalno i radi sa amaterima. Vrlo prosto. Znači, to je kao u kaubojskim filmima kad vidite da dođu kauboji i indijancima daju staklo, ogledalce za zlato. A ovi ne znaju vrednost zlata, pa im je interesantno staklo, ogledalce koje ne vide. Ali opet kažem, tu je sada, vi ste stvarno jednu temu otvorili, da bi ona dobila neki svoj epilog. To mora neki drugi organi da rasprave. Da li će to raspravljati tužilaštvo, policija, da li će raspravljati grad koji je finansijer i tako dalje. Da se na kraju krajeva to ne bi ni ponavljalo. Teorijski gledano, moguće je da ti ljudi nisu znali jednostavno i da su tamo postavljeni i da su jednostavno sklopili jedan takav ugovor bez loše namere. S druge strane, možemo da mislimo i da su imali lošu nameru. Ali sve to mora se utvrdi u jednom zakonskom postupku. Vaša funkcija je apsolutno da stvar otvorite, da ljudi vide, da se javnosti otvori oči, a nadležni organi bi time trebali da se bave. Poslednji ili zaključak medije u ovom trenutku, u ovom društvu, rekli ste mi da ste gledali jedan film, evo da čujem vas, inače da kažem Piroćancima, onima koji ne znaju, da ste vi s jedno vreme bavili politikom, da ste bili jedan od najviđenijih članova Demokratske stranke, elokventan čovek koji je umeo se bavi politikom, sada ste advokat, tako da i kroz tu prizmu i kroz sve ovo što živite, vaši stavovi, vaši zaključci u ovom trenutku su potpuno jasni, rekao bih, za sve one koji nas budu gledali. Prvo da vam kažem, što se vaših medija tiče, to je jedini medij gde može da se čuje suprotno mišljenje. Argumentum an contrario, kako mi pravnici kažemo. Znači, na vašem mediju možete da čujete gradonačelnika, predstavnike vlasti, možete da čujete i nekoga ko ne misli tako. Što je u suštini velika retkost, odmah da vam kažem. I to je velika stvar za grad Pirot. Recimo, ja sam čitao konkretno sada kada je bilo oko korone, vaše komentare, vaše sugestije, javili su se ljudi iz bolnice i tako dalje. Velika je stvar za jedno društvo da postoji jedan ventil gde neko može da čuje i drugu stranu, ne sa lošom namerom, nego da se napravi neki balans i da bude bolje. Nažalost, imam utisak da u našem društvu ljudi koji se bave javnim funkcijama takvog novinara doživljavaju kao teret, kao nekoga koji im je dosadan, koji im smeta, koji im se meša u posao i tako da ne shvataju težinu svoje funkcije. Najbolja zaštita istine je javnost. Nemaš čega da se
plašiš, ako javno sve pričaš, onda nema razloga za bilo kakve manipulacije i razmišljenja. Da je ugovor, recimo, konkretno se vrati opet vratim na radnički, dostavljen da nije zatamljen, zašto bi mi imali razloga u bilo šta da sumnjamo, sve bi lepo pisalo, da li je neko pogrešio umišljeno ili neumišljeno, to opet, kažem, nije stvar medija, ali, kažem, javno je najvažniji korektiv stanja stvari u jednom društvu. Nažalost, 90% naših medija je apsolutno zatvoreno za suprotno mišljenje. Suprotno mišljenje nije nešto što je loše. Suprotno mišljenje, svi treba da pođe od toga da svi najbolje misle svom gradu, svoje zemlje i tako dalje. I da suprotnim mišljenjem žele da se to poboljšaju. Ne znam da ste slušali večerašnji razgovor moj sa gradonačelnikom, što nije bitno, ali jedan detalj hoću da izvučem. Jedan dečko imao prepisku sa mnom na Messengeru i pitao me da li ja poštujem svog gradonačelnika. što je neverovatno da mlad čovjek može to da pita. Pa pazite, čim ste vi, znači seli, razgovor, normalno da poštujete, dali ste mu javni prostor, gde on može da, znači, širokoj publici da ga čuju, da ga vide. I to nema što, on je gradonačelnik. Meni kao građaninu Pirota je prosto po vokaciji normalno da poštuje svog gradonačelnika. Ja navijam za njega. Ja želim da on bude uspešan. Tu se ne radi o personalizaciji. Tako, radi se o funkciji. Tako je. Ja ću možda da kažem... Može Petar Petrović da bude... Ja ću sada možda da kažem jednu jeres. Ja moram da poštujem predsednika Republike Srbije, jer sam ja građanin Srbije. A da li se slažem s njim? Da li se slažem s njim ili se ne slažem? Nekada krivo mi je što se tako ponaša, što nešto radi. Ali funkciju predsednika čovjek mora da poštuje. Ovo je digresija bila, nastavite, izvinjavam se. Prema tome, znači, vaš medij po meni radi jednu veliku stvar što omogućava da se čuje suprotno mišljenje, da se čuju neke stvari koje po meni pogađaju one koji to čitaju, one koji vrše vlast i teraju ih. Iako se oni bune i kažu dosadno, oni ih teraju da nešto poprave. Evo, skoro je bilo, rekli ste za ono svetlo na putu prema bolnici. Vi ste pokazali pravu sliku stanja u Rogozu. Evo, čuo sam juče 100 grejača za sušenje je umeđu vreme. Znači, to su sve neke stvari, znači, čuli su, ljudi su, ovi su, znači, iz grada odreagovali, nabavili to, dali im ljudima, to je benefit. Čulo se, znači, i drugo. Bilo je što je bilo, ali, znači, negde i nije bilo organizovano možda kako treba. Evo, sad ću ja čuo Srđana Mitića, ja tvrdim da vas niko drugi neće zvati, i čuće još jedan stav koji je jako bitan. Što više stavova, narod će imati priliku da dobro reaguje. Apsolutno, da vam kažem, vi ste rekli se bavio politikom u trenutku, kada sam ja video da u tadašnjoj demokratskoj stranci suprotno mišljenje postaje problem, ja sam izašao, i to sam izašao 2011. godine kada je demokratska stranka bila na vrhuncu. I rekao sam, tada sam napisao jedno pismo Borisu Tadiću i glavnom odboru, da svima želim uspeh u novoj godini, da im se ostvare želje, ali da nisam siguran da ćemo uspjeti. Doživjeli su havariju na izborima. Zato i ne mogu još da se oporavim. To je značilo da ne poštujete Borisa Tadića. Apsolutno, ali sam video da suprotno mišljenje postaje problem u jednoj demokratskoj stranci. Znači, suprotno mišljenje, svi treba da pođemo od osnovne stvari. Svi smo patriote, svi volimo ovu zemlju i svi želimo da bude bolje. Ne treba se lupati i pričati ja sam patriota. To je kao kad ja pričao ja volim svoju majku. Pa ko to ne voli? Ko ne voli svoju zemlju? Znači, sve što radim... Ko ne voli svoj Pirot? Pa normalno. Znači, ja u vašim, kada čitam vaše tekstove, prevashodna stvar je da ja vidim jednog Piroćanca koji voli svoj grad. I još jednu stvar, Piroćanca koji zna mnogo s obzirom na svoj životno doba i šta je kao novinar sve radio. Na vašem portalu, recimo, ko se sada seća, podsjetite me, dopisni član akademije, vi ste u Beogradu,
Krstić, kako veše. Da, mnogi Piroćanci, znači, koji su otišli u svet i tako, vi se setite njih. Setite se ogromnog broja događaja koji su bili. To je velika stvar. To je velika stvar. Za kraj, imali nade za slobodu i jeste zadovoljni pravdom koju ste mi dali, koju ste mi rekli? Pravda, u tehnici postoji jedno, jedan, kaže perpetuum mobile. Da. To je 100% iskorišćenosti energije. E, u pravdi, kao i u tehnici, perpetuum mobile nema. Ja kad sam počeo da radim u sudu, stari i neki kolegi su mi pričali, pravda je kao lastriš. Ja se toga sećam. Znači, trudimo se svi da dođemo do pravde i to je osnovni naš posao. Kažeš, idem sudu, idem pravdi. To je rimska maksima. Da li je pravda uvek dostižna? Sigurno nije. Sigurno nije. Opet ću se vratiti, spomenuli ste film koji sam gledao pre neko večer u jednoj irskoj novinarki koja je nažalost ubijena. Ona je, znači, svojim tekstovima pokrenula celo irsko društvo da se okrene protiv narkokartela, koji su, ja nisam ni znao da je to u Irskoj postojalo i tako dalje. Žena je ubijena, ali znači pokrenula je čitavo društvo. Znači, jedan novinar je uspeo to što ni jedan državni organ nije uspeo. Upravo taj pritisak javnosti pozitivan. I ja se nadam da će u Srbiji ja i vaš portal doživljavam kao pozitivan pritisak da nešto bude bolje. Ne kao nešto, ovo me stalno nešto smeta, ovo mu ne... Ne. Pa i neka nije tako. Neka razmislimo, neka kažu, nije tako, urađeno je ovo i tako dalje. Mi nemamo još, mi imamo građane koji još po meni nemaju građansku svest, a imamo funkcionere koji pa tek nemaju građansku svest. Jeste gledali film? Ajde još jedan film, kad je jedna novinska kuća, jedan novinar potegao problem crkvenih velikodostojnika u Americi koji da. Su silovali da, djecu. Da, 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 da. Pa, da vam kažem, jedini praktično opoziv predsjednika Richarda Nixona, afera Watergate, to su potegli novinari. Jedini su, čak ni Trumpa nisu zbog svih ovih gluposti uspeli da smene, a novinari su uspeli, Nixon je dao ostavku da ne bi došlo do impičmenta. E sad, da poentiram na kraju. Nije slučajno što su me, vraćam se početku, ova tri novinara, tu ću da zastanem, da li su zaista novinari tužili, jer smo u različitim svetovima i time završavam. Moja želja kao profesionalca, kao novinara, koji ima već 73 godine, i koji ima šta da kaže i mlađim novinarima i ovom narodu s obzirom na iskustvo, je da, recimo, evo, velika televizija pod navodnicama, kako ih zovem, ova naša regionalna, da okupe 4-5 novinara ili 2 ili 3, dvojicu, trojicu mislićih ljudi u Pirotu, gradonačelnika, i da otvorimo temu o tome zbog čega sam ja došao kod vas. Nažalost, mislim da se to neće desiti. Nikada se neće desiti. Svako ko čita razne portale, odmah shvati o čemu reći. Vi imate portale, novine, gde ne čujete ni jednu reč kontra tako nečega. Znači, odmah je jasno. Znači, čim... Nema... Sve su meteorološke izveštaje. Znate šta je rekao Churchill? Čovek koji nema neprijatelja i ljudi koji suprotno misle od njega, nije dobar čovjek. To je rekao Churchill. Kakav je to čovjek koji je navodno sa svima dobro, svi misle da je on najpametniji, svi misle da on takav ne postoji. Znači, moraš za nešto da imaš nešto suprotno. I za najprostiju stvar. Jedan novinar koji je radio kod mene je otišao i njega svi vole. da završimo ovom Churchillom, ponovite. Čovjek koji nema neprijatelja i koji nema ljudi sa kojima se ne slaže u mišljenju, nije dobar čovjek.